Danas nam je divan dan, Njegoš Petrović proslavlja rođendan, naša kamera dočekala ga je odmah po dolasku kako bismo uspeli prvi da mu čestitamo, iako smo videli na društvenim mrežama da ste uradili sve greče. Njegoš, evo još jednom sve najlepše, ti se sve želje ostvare u ovoj godini. Hvala puno, hvala puno. Možeš li da mi kažeš, eto, videli smo čestitke na društvenim mrežama, ko je prvi ko je čestitao danas rođendan? Ivana, devojka mi je prva čestitala rođendan. Eto, sinoć sam iskoristio priliku da do 12 budem, da sačekam rođendan sa svojim društvom, sa njom i sa rođenim najmlađim bratom. On mi je bio tu ovaj drugi na pripremama, tako da je ona ugrabila tu priliku da mi tačno 12 sati prva čestita. Imali smo prilike prošle godine da razgovaramo, tada je bio aktualan karantin, tada si dobio jedno iznenađenje na pripremama, eto, drugačiji rođendan nego sada. Koliko si srećan što sada, evo, možemo u ovim normalnim okolnostima i da proslavimo lepe trenutke? Pa iskreno, mnogo sam srećniji, ajde da kažem, nego taj prošli rođendan, prvenstveno jer, eto, imao sam priliku da ga obeležim sa drugarima, ajde da kažem, sa užim krugom porodice i sa Ivanom, tako da mi je nekako više osjećam da mi je rođendan nego prošle godine i eto, stvarno mogu da kažem da mi je jako drago zbog toga. Prošle godine su tu bile pripreme, treninzi i ništa van toga, pa eto, jedna neobična situacija. Sada imaš prilike ovako da uđeš u slačionicu, da ti saigrači čestitaju. Videli smo već da su pred vratima to uradili. Jeste, dosta njih mi je već čestitalo, kako ovde, tako i preko društvenih mreža. Pa eto, očekujem isto sigurno jedan lep poklon kao i prošle godine od Borijana i Gobelje, tako da eto, nadam se, očekujem svake sekunde tako nešto slično, tako da vidjet ćemo šta su spremili ovaj put. Mi ćemo naravno i to da zabeležimo. Možeš li, Njegoše, da mi otkriješ šta je ono što si sebi poželao danas? Puno zdravlja, sreće i veselje. Eto, to mi je bilo pre nego što sam dunuo svećice. Očekuje nas jedna bitna utakmica, da li si možda i o njoj razmišljao u ponoć? Pa nisam iskren, nisam najiskrenije. To znači da si potpuno siguran da nisu potrebne želje, već da ste vi maksimalno spremni za ono što sledi? Pa eto, ajde, kad već imam priliku, poželeo bih svima nama skroz istu sezonu kao prošle godine, ali eto, sa tim nekim korakom više, ajde da kažem, u Evropi. To će biti i naša želja, naravno, za tebe. A možeš li mi kažeš koliko voliš da proslavljaš rođendan? Znamo svi da je lepo kada dobijemo poklone, kada malo više pažnje tog dana obrate na nas. Imaš li ti tu tradiciju od malena, kako si obeležavao rođendan? Pa volim da proslavim, iskreno, ali ne volim da dobijam poklone. Stvarno ne umem da reagujem. Nekako sam ravna linija, trudim se onako da predstavim to u drugom svetlu, ali stvarno, eto, nikad nisam znao da odreagujem na poklon i to malo sa strane izgleda kao da se ne iznenadim i kao da nisam oduševljen. Ali eto, kogoda mi je poklonio nekad nešto, znajte da mi se to svidjelo, iako je moja reakcija bila užasna. Eto, imali smo sada prilike da objasnimo i to. Pamtiš li možda neki posebno drag poklon, iako se nisi obradao? Pa Ivanin. Eto, Ivanin od prošle godine, mogu da kažem da me je do sad najviše iznenadio kada je došla na Divčibare, tačnije, u ponoć u 12 sati. Tu sam se onako nenormalno iznenadio, a i njoj sam to isto preneo kao malo prije što sam vam rekao, kao da me nije dotaklo, ali stvarno to nikada neću zaboraviti i to će mi ostati za uvijek. Ispravili smo, eto, i tu nepravdu, sada si objasnio. Znamo da si se sigurno mnogo obradovao. Šta je ono što očekuješ kada izađeš na teren, podjednako naporan trening kao i svaki put ili možda malo drugačije? Pa podjednako naporan trening kao i svaki put. Mislim da će biti fokus za ovu sljedeću utakmicu protiv Kairata. Biće najveći fokus na taktici, zato što mislim da sutra putujemo već i nećemo imati priliku tamo to da radimo, jer ne znate ko vas i odakle gleda, tako da mislim da ćemo ovaj dan iskoristiti maksimalno za taktiku. U tom slučaju ja ću te pustiti da se pripremiš za trening, još jednom ću ti naravno poželiti sve najlepše u ime svih zvezdaša i eto, da se zajedno radimo u budućnosti. Hvala vam puno srca. Ajde! Danas nam je divana, svima, želim vam puno zdravlja i da nam ova godina bude kao i prethodna. Bravo! Hajde, hajde, hajde! Hajde, hajde!